lepe vesti stižu nam iz Zoološkog vrta u Beogradu. Naime, Beozovrt dobio je prinovu. Jeste, dobio je prinovu, od skoro je bogatiji za još jednu životinju, a o kojoj se životinji radi, reći će nam Milica. Milice, dobro jutro. Kaže nam, da li je novi stanovnik dobio ime ili ćemo to morati mi da smislimo građani? Kaže nam, koji je to novi stanovnik? Dobro jutro, Anđela Miloš, još jednom vama i svim našim gledalcima. Novi stanovnik Beogradskog zoološkog vrta je upravo jedna kamila koja još uvek nema ime, tako da ćemo i ovog puta morati da budemo svi kreativni i da je smislimo jedno kao što smo do skoro to radili i za novu bebu antilope. A zašto je stigla nova kamila u zoološki vrt i koliko kamile zapravo jedu i kakve su po naravi, reći će na moj današnji sagovornik, biolog Kristijan Ovari. Kristijane, dobro jutro i pre svega hvala ti što si nas primio ovako rano i što ste nas svi ovako na broju dočekali. Hajde onda da krenemo. Odakle nam je došla kamila i zbog čega? Kamila nam je došla iz jednog zoološkog vrta u Mađarskoj, a da budem predstavnik Segedinskog zoološkog vrta. Imamo tradicionalno dobru saradnju i gledali smo da oformimo jedno lepo, zdravo krdo. A naime, Julija je, tako reći, sad već baka skoro pa svih kamila u Srbiji, a to baš i nije najbolje. I onda smo morali da donesemo mužjaka, tako je došao Martin iz Osijeka prošle godine i ove godine najnovi dodatak porodici je mala kamila koja nam je stigla iz Segedina. Ideja je da imamo jednu lepu, zdravu, mladu grupu, da je podmladimo malo, a koliko smo dobri u tome ćemo znati za 13 meseci koliko je li kamila nosi. Naravno, malecka iz Mađarske još nije na tapetu da bude mama, jer je ona tek odvojena od mame, ona je tek godinu dana stara, njima treba 3-4 godine da polno sazru. Tako da, što se tiče ishrane, je uvek zanimljiva, jer oni prvenstveno moraju da jedu travu, od ljubavi hoće da se goje, tako da nemojmo im davati kokice i druge džekonije. Čak i šargarepa. One su pustinske životinje. One iz nevjerovatno malo hrane uspevaju da svare jako puno i da izvuku jako puno koristi. I onda ako im dajemo jabuke, šargarepe, druge džekonije, onda to njih sve goji. Pa se to da primetiti po grbama kad se Juli oklembe si grba zato što se je brzo ugojila. Tako da moramo biti pažljivi sa njima. Inače, fantastično ove funkcionišu, pošto mlada kamila, naravno, prvi put odvojena od porodice, ne govori srpski, je iz Mađarske došla, svašta to nešto onako igralo ulogu sa njom da ona bude uplašena, ali kad je videla Juliju, to je bilo odmah na prvi pogled, smo znali da će sve biti u redu, ona ju je prihvatila kao najrođenije i njih dve su od to doba nerazdvojene prijateljice. Još uvek malo čudno reaguje na Martina, ipak je to jedna velika dlakava kamila. Ali sad će oni krenuti da se linjaju, zato su mi sve ovako u fronclama, znači nismo doneli polovnu kamilu, obećavam, prosto se linjaju, to je suština cele priče. E, kad se olinjaju, opet će da budu onako lepe, tanke, mršave, a onda na jesen će da dobiju opet tu svoju bogatu vunu, kao i ostali predstavnici kamelida. I kaži mi, Kristijane, evo, videli smo sada nekakve reakcije s jedne i druge strane. Da li kamile ujedaju jedne druge? Da li su opasne možda? Pa, kamila može da bude vrlo opasna, zato što ona nije dobrica kao konji i krave, tako da one imaju očnjake zapravo i mogu da vare i džonove cipela. Suština je da kamila kada hoće da se druži, onda mora da ujeda ženku da bi ona sela, jer samo tako može da je dohvati od grba. Kristijane, mnogo ti hvala na svim ovim informacijama. Eto, Anđela Miloše, čuli smo i koji je novi stanovnik, a eto, pozivam svakako i vas, ali i sve naše gledalce da budu kreativni i da naravno predlože ime za novu članicu našeg zoološkog vrta, za našu novu kamilu. Pa ko zna, vidjet ćemo uskoro i ko će biti kum našoj novoj drugarici u zoološkom vrtu. Toliko od mene za ovo uključenje, a mi se čujemo već u narednost. E, hvala ti, Milice. A predlog za ime, pa ili kamila ili možda neka onako tradicionalno jagodinka neka ili ja tako nešto. Ja bih dala Jadranka. Ime Mila. Mila, ih, dobro. Dobro. Eto. Milice, šta ti Mila kažeš? Kamila. Daj tvoj neki sasvim, predlog. Sasvim u redu, Anđela. E, dobro, ja rekoh nešto iz starih filmova. Znaš kako ima ono kao Mica Kamilica kad tepaju, pa tako da sreća nije slon stigao. Da, nije si, slonica. Slučajno si je nazvala po sebi, nije problem, desilo se. Hvala ti, Milice, mnogo, hvala i eto, Kamili možda koji će se zvati Mica. Ili Mila. Vidjet ćemo.